Ljudi, Lukovo u gradu, Vlakić, koncerti, samo dođite i zabavite se s nama. Veselimo se Lukovu i osobno se veselim i dođite svi, bit će prelijepo. Dođite na Lukovo, imamo jako puno zabavnih igara, vjerujem da ćete se zabaviti i nadam se da ćemo se vidjeti. Veselimo se Lukovu, to je poseban događaj u našem gradu. Pozivamo vas sve da nam se pridružite i uveličate veselje. I ove godine slavimo Lukovo. Dođite i pogledajte što smo za vas pripremili u gradskom parku. Čemu se vi najviše veselite? Vlakiću. Drage Novljanke, dragi Novljani, bliži nam se Lukovo, velika manifestacija u gradu, ali u kojoj ponajviše obilježavamo blagdan Svetoga Luke, zaštitnika našega grada. Luka Ilić Orijovčanin hodao je ovim stazama i posebno slavio ovaj blagdan. Uključimo se i mi u slavlje ovoga blagdana i sve vas srdačno pozivam.